Nesebar kup završen je danas u Bugarskoj. Pirot je na ovom turniru imao predstavnike iz tri kluba, a u Pirot stižu dva zlata i dve bronze. Učestvovali su fudbaleri škole fudbala Libero, kluba malog fudbala Pirot i fudbaleri fudbalskog kluba Radnički. Trener u fudbalskom klubu Radnički Milan Tošić zadovoljan je učešćem na Nesebar kupu jer u Pirot donose dve medalje. Zlatnu koju su osvojili fudbaleri 2010. godišta i bronzu koju su zasluženo poneli godinu dana mlađi fudbaleri. Pa ja sam prezadovoljan kako su deca odigrala, naročito ovom generacijom koja je osvojila prvo mesto, evo samo što smo završili finale. Pobedili litvansku ekipu sa 3-1, imali dosta šansi, bili mnogo bolji i generalno zadovoljan sam celom sezonom Petlića i ovde učešćem na turniru. 2009. Jednu utakmicu nije bila na nivou i to se odrazilo na tabelu. Izgubili smo i nismo osvojili medalju. Međutim, sve u svemu, zadovoljan sam turnirom, zadovoljan sam uslovima koji su ovde bili. Škola fudbala Libero takođe donosi zlato u Pirot. Dečaci 2014. godišta osvojili su prvo mesto na Nesebar kupu. Ovo je fenomenalan turnir za decu i mališane koji se i fenomenalno provode u hotelu gde smo smešteni. Škola fudbala Libero, KMF Pirot i Radnički Pirot Petlići. Mogu da kažem da je turnir veoma ozbiljan, da je internacionalni, da ima puno dečaka, puno ekipa, svakodnevno se igraju utakmice, kao što možete da vidite iza mene u prilogu, ovo je prava Liga šampiona za dečake i ja i trener Miloš smo veoma zadovoljni sa decom. Kup su kao drugoplasirani u grupi završili fudbaleri kluba malog fudbala Pirot. Trener Stefan Popović zadovoljan je organizacijom turnira i osvojenim trećim mestom sa generacijom fudbalera rođenih 2012. godine. Sastali smo se sa školom fudbala Libero iz grupe B, koja je takođe bila drugoplasirana i evo sada smo odigrali meč, dobili 3-1 i zadovoljni smo, uzeli smo treće mesto, tako da generalno zadovoljan sam našom igrom, sve je proteklo super, bitno da se deca druže, turnir je super organizovan, tako da sve u najboljem redu. Posle dobrih utakmica i lepog druženja, pirotski fudbaleri se sutra vraćaju u Pirot i nastavljaju sa treninzima.